Edujemo baka Prejza. Sad ja mislim da on u Amsterdamu nema kameru. Kad bi imao kameru mogu bi da upalim da se svi vidimo. Ali mislim da nema kameru. Sirotinja nema kameru. Halo, dobrodošli u live, dobrodošli. Ja se stidim. Čekaj da ti pojačam malo. Ili si ti tih? Ja ga ništa ne čujem, hvala Bogu, meni odgovara ovako. Ja se stidim. A stidiš se, halo? Dobrodošli. Ne vidimo Anju na live. Zar si me toliko poželio? Pa mislim ono... Malo neprijatno, a? Meni nije. Deliću, ne vidimo Anju na live. Šta? Ne vidimo Anju na live. Omogući Što se pauzira? da me vidi. Aha, evo. Koliko želi da me vidi. Šta misliš? Brate, ona je pročitala od kad ste ostavila. Ja u drugoj državi zaglavljen. Kako se zove? Ne sam da se vratim. Nemam ni para. Čekaj. A to ja uzimam. Čekajte, donacija. Uspavaću ga pogledom, a ti se skini. Mađioničar sam ja, abrakadabra. Kada te veže lancima, budi hrabra. Čekaj, idemo donacija, jebote. Okej, skipovat ću malo kraće. Kocka donirao 50 evra, ide gas. Danas izgrmile donacije, ljudi, 210 evra danas. Ne, 310 evra danas. Ljudi, hvala mu. Ja bih samo želeo da kažem nešto. Aha, dobro. Čekali smo te dugo, ljudi su donirali mnogo para da bi došao ovde, tako da nadam se da će biti vredno. Okej. Znači... Dugo sam razmišljao o ovome. Skupljao sam muda. I kako se zove... Nije mi lako i svejedno ovo da kažem. Ali... Alo? The fuck? Prekinuo si se, nismo te čuli. Namjerno je prekinuo sigurno. Halo? Ne, stoje, bukvalno je izašao iz... Čekaj da zatvorim prozor. Namjerno je prekinuo 100%. Kakav je ovo retarno lik, nisi čuo ništa. To sam. Kakav si ti debil? Lik se prodor i prekinuo mu se mikrofon i izašao je. Ne, teo sam da kažem. Ja moram ići da piškim od ovolike vode. Ajde. Ova, brate, sređuje gajbu u mom live-u, majke mi vam kažem, brate. Ne, moram. Sačekajte me. Ajde, srećo moja, bivša. Nemojte sad da me tračate dok me nema, pa neću šta su u laptopu WC. A čuje nas sve, a sve nas čuje. Snimi nam šta ima WC. A da ti ipak poneseš tamo, a? Brate, ja misliš da imam? Brate, ja mislim da je tvoja, ne znam, ona se pravi samo, razumeš? Ja mislim da je imaš. Da, mislim da je to, a? Znaš što je najveće? Što neki ljudi su u rebusu dali fejkate, neki misle da ste fejka, neki ne i onda su svi zbunjeni jako. Ja, brate, mislim da je ovaj razgovor, kako zove sve rešio. Sve zavljeno. Fejkali su. Ma fejki. Mnogo ste fake, bre, znalo da niste raskinuli. Anja svaki dan kače klipu iz njenog stana. Ja sam njoj rekao, kad smo raskinuli da treba da snimi TikTok svog stana, da ljudi vide da nije u mom stanu, moram. Ja ne znam što ljudi pišu da je u mom stanu, kad ima duplo skuplje kupatilo od mene, brate. Evo me. Brate, vi ko da ste se razveli, ona dobila iPhone, bolji stan, sve ti propao, brate, odiš u Amsterdam, prodaješ tamjan. Halo? Okej, znači, samo sam teo da kažem, da nastavimo, kako se zove, da.
razmišljao sam dugo o ovome i kako se zove, nije mi lako ovo da kažem, ali samo želim da kažem jednu stvar tebi, Anja, ako mogu. Kaži. Jel mogu? Možeš? Pa vrati mi iPhone, bre! Kakav debil, jel moguće? Jel ja treba da donesem sad ovdje, jel ja treba na Instagram da objavim ugovor? Čekaj sekund! Stani! Mrgude, hvala za 15 evrića. Reci sad, izvini, izašla je donacija. Šta treba da doneseš? Ja treba da objavim ugovor iz MTS-a u kojem piše da je ugovor na mene i da ja svaki mjesec plaćam ratu, ja mislim 6.600 ili 7.000 dinara, nisam sigurna. Znači ja to treba da objavim, da ljudi skontaju da on meni telefon nije kupio. Može, slušaj ovako, znači... Pokažem ugovor. Ej, znači, napisat ću ti nešto sad u privatnom chatu, znači, ako bi mogla da me blokiraš, bio bih ti zahvalan. Pa nisi mi blokiran na Whatsappu. Kad si me blokirala na Whatsappu? Blokirala sam te. Prvi A jesi me odblokirala? Na Whatsappu da, na Instagramu ne. Aha, dobro, okej, blokirala si me, dobro, čekaj, dobro, znači mogu te napraviti, dobro. Čekaj. Čekaj. I što ti meni pišeš uopšte? Pa, da, razjasnim ovdje nešto, razumiješ? Like i šalje, nemoj da pokazuješ leba! Dobro. Okej, ti sad jasno. Dobro, jasno mi je. Dobro. Sad mogu da te blokiram, jel da? Mislim, ne moraš baš, ne bi bilo lepo. Blokirala sam te za svaki slučaj. Šta? Blokirat ću ja tebe za svaki slučaj. Da se ne opustiš previše da mi ne pišeš. A što si ga blokirala? Jel te previše smaro ili šta? Da, baš me ne popušta nikako. Ali nije. Nije. Bukvalno da. Ja, brate, naš vremeno vreme napišem kako si, jesi dobro. Jeste. Pa jeste. Ja, ali on stvarno brine o tebi, realno. Ali jeste, Deliću, molim te i reci koliko često pričam o njoj i koliko mi fali. Da. Mislim, ja više pričam o tebi zato što mi mnogo pomažeš što se tiče streaming karijere, nego što mi nedostaješ, ali njemu stvarno nedostaješ. To ništa ne mijenja. Njemu stvarno nedostaješ, meni nedostaju live-ovi s tobom, ali njemu nedostaješ ti kao osoba. Meni nedostaje live s tobom. Live s tobom, da. Live s tobom, da. Mogu misliti. A vidi sveška, srećna! A kupio sam je. Da. Prošli live te više mrzela, a sad se smeška. Nemoj da se smeška, šta ti je? Nego sam generalno raspoložena i sretna u životu. Kako? Kada nije on tu? Da. Zato što sam krenula dalje. Znate kako se osjećam, ko psihijatar ono kada dođe par. Da, ti si Dr. Phil, Čekaj bre, kako si krenula, gde si krenula dalje? Pa krenula sam dalje sa svojim životom. Znaš da idem na putovanje kraj maja? Gde bre ideš na putovanje kraj maja? Kod Anje u Dubaji. Au, bato, ti si KK. Ovo je KK, ljudi, ovo je KK. Dobra riba putuje u Dubaji, znači samo jedno, gasi. Gasi net, bato, izađi. Ko? Jel moguće da to pričam? Nisam ja ništa rekao, ja samo znam šta... Jel moguće, sad ću da odem iz live-a. Ne, šalim se, ali ono... Pa ja se brinem. Šalim se. Ali Anja nije takva, brate, Anja nije takva. Šalim se, ljudi, šalim se. Znači, ali samo me zanima gde si ih pošla dalje. Nema tu dalje, nema tu ne, razumeš? Krenula sam dalje, živim svoj život. Bez mene. Pa kako? Vidiš, lijepo mi je.
Deliću, pomozi. Da. Ali ne može da ti bude lepo bez njega, realno. Znači, moramo se složiti. Mi koji ga znamo uživo, znamo da je on mnogo zanimljiv dečko. Ne kao ja, Jeste, na primjer, ne, ali ti ne istina. možeš da nađeš lika. Tebi, znači, nema dalje. Nema dalje. Tebi će se, evo, ja ti dajem jedan primjer. Javlja ti se lik, ovo možeš da potvrdiš sigurno sve ako ćeš da lažeš. Lik ti se javlja u DM, lepotice, mogli bi na večeru, ovo, ono, uga buga priča, razumeš, izađe ti i lik, ono, nema ništa sem para. Baka, doduše, nema toliko para, ali je dobar dečko. Pa bre, nemam toliko para. Šalim se, ima toliko para. Nemam sam ništa ni dinara. Ali, kad se vrati iz Amsterdama će vada imati. Pa je kad izdilujem, da. Ne, nije to bitno. Boki zna koji su njegovi problemi nerješivi i u tome je problem. Ništa drugo nije problem, sem tih nerješivih problema, tako da eto. Ništa nije problem, sem problema, to pričaš. Nema drugih problema, sem tih nekih stvari koje on zna. Mala mu je čuna. Nerješive stvari. Nije. To sve se može riješiti sem ovoga kakav... Što ne može riješiti? Ne kaže se tako, nego da mi je velik, se kaže. Tako da, Rekla je Boki opet, to je to. Ne, to je to. Približavamo se malo. Hvala, Deliću. Deliću, hvala ti što si mi pomogao da dođem korak bliže. Brate, korak po korak, znači gledaj, mi sledeći petak snijemo TikTokove, Burazeru, reći ću još neku lepu reč za tebe, majke. Ok, top. Ništa, hvala vam što sam gostovao na vašoj emisiji. Pozdravio bih babu i dedu i kako se zove... Jesu oni u Amsterdamu? A šta kažeš? Jesu i oni u Amsterdamu? Ne, mrtvi su. Ništa, to je to, hvala vam sve najbolje. Bilo je divno, kao i uvek i family friendly. Sve vas volim, ajde. Ćao. Ajde, čao. Anja? Molim. I dalje imaš posebno mesto u mom srcu koje je prazno i čekate, tako da kad doneseš odluku, ako i kad doneseš odluku da želiš da se vratiš, postoji mesto za tebe u Amsterdamu. Ali donijela sam odluku. Pa ne, mislim, nekada kasnije ako doneseš odluku. Bolje da si otišao odmah da ti sve sjebo. Ajde, beži dok ne napraviš sranje još već. Dokle smo mi stali? Ok, idemo dalje. A jel ti je bilo prijatno malo što je došao tvoj bivši dragi? Ni da me dirne. Nemoj da lažeš sad, znači video sam osmeh i nazvala si ga Boki. Lagano, rip gledaoci, otišao je baka, što mu nisi rekao da ostane? Šta rip 5000 nas gleda? Pa zato što je bio baka, sad će svi da odu i propašću.